azijsku komponentu. Prema tome, evidentno je da način ratovanja koji trenutno Rusija odigrava u Ukrajini, a to je ograničeno dejstvo, služi zaštiti cele teritorije, a ne samo bombastog jurišanja na Evropu. Evidentno je Rusija shvatila da nema razlog da svoju bezbednost preseli na NATO-evropski problem, a da Sjedinjene Američke Države imaju puno drugih pitanja kojima mogu da oslabe Rusiju u budućnosti, iscrpljujući je sa ogromnim trupama i ogromnim snagama u Evropi. To je ključ koji je, izgleda, Rusija prepoznala i rekla polako, Donjecka, Luganska republika, Krim, nedodirljiv, ko pipne Krim idu nuklearne rakete, tu nema šale uopšte, a ko pipne tamo daleku Aziju, e to ćemo sada da vidimo. Danas Rusija ima plavu podršku, uslovno rečeno, samo od Irana, Kine, a sad u novije vreme i od Severne Koreje. Vidite, to je jedan jako zanimljiv detalj da su Rusi ipak Severnu Koreju uključili u svoj klub antiglobalističkog štita. Neverovatno koliko je to čekalo. Gledali smo sve te severnokorejske parade. Znali smo, pričali smo u starim emisijama, još dok je pokojni Laza bio živ, o tome kako izgledaju Severnokoreanci. Šta oni jadni trpe sve da bi postali velika sila. To je neverovatna zemlja. Svi znamo da je tamo vojni rok 12 godina. Služenje vojnog roka. Znate, sad, koliko njih puštaju povremeno kući da obrade zemlju pa da se vrate, to je druga stvar. U svakom slučaju, tamo je permanentno služenje vojnog roka svog stanovništva koje je u sili. Danas Severna Koreja sad ima mobilisano 6,5 miliona vojnika. To je veće od bilo koje zemlje u svijetu, i Rusije, i Amerike. Čak je ravno Kini, ja mislim da je čak i malo premašuje broj vojnika obične pešadije, kopnene vojske i Kini, i samu Kinu. Ali to je njihov zalog, to je njihova priča o opstanku te njihove države. Ali sad se postavlja pitanje kada je geopolitika stupila, od kad je Trump krenuo da proba to da relaksira, pa nije do kraja uspeo, delimično jeste. Severna Koreja je postala sada činioc, i to nuklearni činioc odbrane Dalekog Istoka, odnosno eventualnog rata